Supa za doručak. Prjebem ti državu da ti jebem. Po sve pizde ti jebem državu. Od kad je ova supa? Od prekjuče. Prjebem! Krvavu majku da ti jebem. I tebi državi 3 godine sam krvavio gaća. Mamu vam jebem, da vam jebem. Da sad budem naplaćeno. Od čega da živim, a? Ja volim da jedem. Pa ti ne možeš da budeš naplaćeno. Ja? Pa kad nisi zaposlen. Pa od čega mi onda živim? Pa ja radim. U bolnici. Kao spremačica. Im poziram slikarima na akademiji. Ćerka nam se pusti. A drugi sin prodaje lekove koja ga krade mu u kojnici i travu ušugaju tu bašte. Mi imamo bašte? Pa imamo bašte. Tamo ti se kao ne sećaš. Ne sećaš se jer si kao imao kontuziju u ratu i sad patiš od povremenih napada. Kao, jer ti u ratu i nisi bio. Nego si poslao trećeg sina umjesto tebe. Mhm. Da. Zašto? Pa kad nisi imao muda. Ja nisam imao muda. Pa nisi. Ti sad ću da ti jebem milosnu mamicu, milosnu tu sve pizde mamu. Jebem ti mamu! Milosnu mamicu ću sad da ti jebem, da ti se najebem milosne mamice! Jebat ću ti milosnu mamicu ću ti jebati sad! Sad ću da ti jebem milosnu mamicu! Pička ti materina! Pa sad ću pičke da ti se najebem! Milosnu mamicu ću ti sad ti najebati! Jebem ti milosnu mamu! Idem! Jebat ću ti milosnu mamicu sada! Aj, majko ti jedan! Šta se ovdje dešava? Koji si sad biti ti? To ti je treći sin! Gdje si ti došao bio? Po sobi sam spavao.
Šta si radio? Spavao. Spavao si, a? Pa što nisi radio? Ajde, Duša. Imaš u mojej torbi kutiju rtana. A ima i malo trave, unese se. Ajde, uzmi to i nađi neku decu pa im prodaj. Samo bez para mi se ne vraća, znaš? Što stalno ja da idem? Zašto ne ide bata? Zato što bata... Ma što pičku matra, ben te mata na tjebe! Dobar dan, komšija. Ja čuo neko urlikanje, pa reko da navratim. Da, urlikanje. A mi to tako, znaš, ponekad... vikendom, nedeljom normalno, a znaš kako je, pomerimo se i opa, i tako. Komšija, pa da pristavim kaficu. A ne, hvala. Ja došao da pogledam pornić. Isključili mi struju, zamisli. I to baš sad kad je u okviru dečijeg obrazovnog programa počela da se prikazuje serija pornića. Zamisli. E, samo šteta što sam na slovačkom, ništa ne razumem. Ne. Imamo mi sine, intelektualac. Ajde, sine, ljubite tata, prevedi. Ajde. Komšije, jeste sigurni da nećete kafu? Dobro, kad već navaljujete. Jel to počinje? Evo, baš se završila ova emisija Teologija danas, sad bi trebalo. Evo, počinje. Opa, ovi odmah počinje, odmah radnja. Buđa, koko repetitor. Ovdje uopšte ne treba prevodilac. Ček, nešto govori. Prevodi, šta kaže? Pa pita je, da li čita nešto trenutno? Šta ona kaže? Pa kaže da ne čita trenutno, ali čita inače. Aha, da. A šta ona kaže? Pa pita je šta čita. Aha. A šta ona kaže? Kaže da čita odu u 20. veku od Bele Hanvaša i da je zadivljena njegovom diferencijacijom tipova ličnosti kroz celu hijerarhiju skale nametljive realnosti, od arhetipa parisejskog sveštenika Varave preko svih tipova neurotičara, hegelijanaca, esesovaca, kamilkijanaca, žrtava panike dela i planktonskog jata, kao i autorovim sobstvenim odnosom prema stvarnosti, za koju drži da je samo moguće kod snažnih ličnosti, iako izražava dozu sumnje u mogućnost pozitivnih reakcija dobroga izazvanog zlom, gde s razmera raste u korist dobroga, dovodeći do prevage pozitivnog, predviđajući mogućnost da ta teorija ipak teorija bude osporena sa tačke gledišta da i zlo raste u svojim potencijalima sa krajnje neizvesnim ishodom. Moguće da Hama što i sam slutite s toga svoje konačno uporište. Ti vidiš da ona ništa ne priča. Da.
to me zajebavaš? Da. Prudi lepo, džubre jedno nevaspitano! Razvali mi matericu svojom volovskom čuskijom. Prduckaš, neštio, prduckaš. Začepit ću ti ja to tvoje mazno okno. Evo komšija kafica, fina, slađa. Slađa, slađa, da, da. Čik sad puvaj. Slađa, slađa. Vitlaj me, unizi me. Ja sam tvoja ropska gomila mesa. Jeli, mali, je to arapski? Frekventna upotreba suglasnika hrvatskog jezika. Čujem ja! Dobar duvan. Dobar dan. Kažem dobar duvan. Ma da. Koji si sad pa ti? Jo, pa to je naš treći sin. Ja sam, majka. Jao, sunce, mamino, vratio se iz rata. Babi. Jao. Pa gde si ti dosad bio, a? Kako je bilo u ratu? Saspi mi sve u usta. E, tiše, tiše, prevodilac, tiše, tiše. Vidi, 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 vidi. Uprlja, dete, ti, pa trko. Pusti čovjeka da diše. E, ajde, sedi. Ne ljuti se me, brata, što ne možete pozdraviti, on sad mora da prevodi. Pa kako je u ratu? Isto kao i kod kuće. Aj, aj. A važno je da si ti nama došao živ. A ne, ne, ne. Nisam ja živ. Što si ti poginao? Pa eto, da. Sram ga bio, pa nije nam ni javio. Važno je da smo mi pobedili. Pa i nismo baš. Pa važno je učestvovati. Jel' tako, komšija? Da, da, da. Pa jesi gladan, jesi žedan, što da ti donesem? Dobar duvan. Daj, bati duvan. To sve kad snimila film. Kakva seka? Naša seka. Seka, vama seka, o, nama, ja te... Čerka seka. Seka čerka. Šta seka na televiziji? E, mazo, dođi da vidiš ili to naša seka. Jo, vidi seka, jo, vidi je. Ej, kako mi se dete probija u životu. A meni ništa da kažeš, samo. Ajde, nemoj da se...
Pa ja sam je na put izveo. Pa nema svaka ćerka tu... privilegiju. E, da joj otac bude makro. Pa ja sam školovao. To se vidi da je ona školova, dete. Pa ja sam krv propišao, ja sam se mučio, patio, ja sam stvarao za nju. Ona je radila u kući, ona je imala svoju kućnu varijantu. Ona je bio u stalnom radnom odnosu. Evo vidi se, mamu je jeben, trebao sam je poslati u svet. Trebao sam je prodati u belo roblje, pa nek se potuca po belom svetu. Vidiš ti to, s čim pogine. Neću se javi. Ovo boli pička, a neće ni ne kaže da rade na naučno-obrazovnom programu. Šta ti kažeš, komši? A Milo ti za malo, jel? Pa Milo. Jedan ludak u kraju nije hteo da je primi stalni radni odnos, kaže, ima male guzove. Jo, što je danas divan dan. E, idemo mi da prošetamo. Mogli bi da groblje. A ne, seri, kako groblje. Idemo u kafanu na rakiju. Pa nekada svi gledali ko mi te svi trikavaju u zavisti. Komšija, hajde ti s nama. Neka. Hvala, ja bi dok vi šetate mogao da se uselim. Dobro, evo, za početak daćemo ti dedin telefon ako nešto treba da se zapne. Dobro. Mazo, a gde je dedin telefon? Nema. Kako nema? Pa kad nema dede. Ko nema dede? Nema. Pa juče sam ga vidio onaj zelenkastoj kući ispod brda, pa pokraj pruge, znaš. Pa ispred one močvare gde se ne pasaju koze. Onoj trsi odakle iskaču ovi sodomisti. A to je bio šinjel. Obešeno čiviluk. A iznad je bila ona preparirana glava mrtvog nerasta. Čekaj pa, kod koga smo mi onda bili kući? Kod gostima. Si se zajebala. Pa ne kaže se, ne kaže se kod gostima, nego u gostima. U gostima. U gostima. Kod kod u gostima. Zloćudni tumor epitelijalnog tkiva. Ćelije primarnog žarišta stalno se množe i šire na okolini. Pojedine ćelije sklone bujanju, preko limfne i krvne spuje mogu dospeti u udaljene delove tela gde stvaraju kolonije potomaka, metastaze. Rašćenjem karcinom razara i susedne organe, prouzrokujući najrazličitije smetnje. Uzroci raka još nisu potpuno razjašnjeni. Virusima se pripisuje važna uloga, a uticaj imaju dugotrajni fizički, hemijski ili zapaljivi nadražaj, različita zračenja i možda i određene nasledne sklonosti. Za lečenje je najvažnije rano otkrivanje, a potom operativno odstranjivanje zloćudnog tkiva. Razaranje zračenjem, hemoterapija, na primjer citostatičkim sredstvima.